Organizacija 28. juni mi je poklonila rolere, bicikl i knjige koje sam želela. To su mi suzice sretni. Radosnice. U novoj kući mi je olakšalo najviše mašina, veša, ne perem više na ruke, kuvam sak, imam i bolje uslove. Hvala organizaciji 28. jun što su sve obezbedile ove stvari, kultivator, plastenici, znači sve što nam je potrebno, sve je obezbedilo i zahvaljujem se mnogo. Stvarno, organizacija koja vredi.